Dobroveče za sve vas koji pratite sa zadovoljstvom ovaj moj kanal Nataša živeti svesno. Ako se niste subscribe-ovali, učinite to ili što bi mi na srpskom rekli, zapratite kanal. Evo još jedne zanimljive teme, verovatno bit će naslov kako da žena pristane da sa vama ima taj prvi intimni odnos. Verovatno se dosta muškaraca pita kako da im to pođe za rukom. Krenut ću odmah od greške koju pravite, pa možda iz tog razloga to bude neuspešno. Greška je ta što vam je meta žena koja vam se sviđa i na drugim nivoima, i vi njoj i ona vama. Ne samo da je to kvalitetna žena po nekim stavkama, nego imate i druge dodirne tačke, a vi biste možda samo taj seksualni, intimni odnos sa njom. I to je uvek ta osnovna greška i uvek preporučujem izaberite žene koje žele samo to. Ima takvih žena, ali uvek i napominjem da ovo nije kanal za vas koji tražite te kratkotrajne avanture. Ovo je onako spajanje muškaraca i žena na raznim nivoima i po raznim dimenzijama, dakle kvalitet. I kada nađete ženu sa kojom ne biste samo seksualni odnos, muškarac je muškarac pa želi da intimnost dobije što pre. Prosto vam je to verovatno u genima, ali sa druge strane, evo, potvrdit ćete da zapravo ne želite da ga dobijete odmah, jer onda igra kao da je došla odmah do kraja, do najvišeg nivoa, iako tu ima mnogo raznih nivoa i nadalje, ali kao da ste krenuli nešto da trenirate, upisali se onako puni entuzijazma i prva utakmica, odmah svetsko prvenstvo, odmah zlato. I šta sada? Zašto sada dalje trenirate? Zašto jedva čekate da odete na trening? Koji su ciljevi? Osvojili ste zlato. Šta onda? Zlato na olimpijskim igrama. Sada su aktualne. Šta onda? Nema te draži. Dakle, uvek sam više za to da ide mnogo upoznavanja, da igra traje, ta početna igra zavođenja u kojoj se muškarac na početku predstavlja ženi. Možemo slobodno da kažemo da se hvali kao paun sa onim perjem. On pred nju stavlja svoje kvalitete i to šta bi on u taj odnos sve mogao da donese. I onda onako polako otpakuje jedno po jedno iz svoga paketa. Neće to svakako biti samo intiman odnos. Opet kažem, ako samo intimni odnos želite i donosite u vezu, tu kratkotrajnu avanturu, birajte žene koje su samo za kratkotrajnu avanturu ili platite kako god. Ali ako želite odnos gde ćete se poklapati na tim raznim dimenzijama, onda zaista savjetujem da to ide polako i na obostrano zadovoljstvo, da se savladavaju nivoi jedan po jedan i da se međusobno motivišete, da bukvalno plešete jedan korak, pa drugi, pa levo, pa desno, pa neki okret i naravno poneka pauza. Pauze su takođe značajne kada ljudi vide kako je bez toga nekoga drugog u njihovom danu. Da li je dan potpuno isti ili je dan možda onako malo siromašniji kada tog nekoga nema. A ako nekada dođe do tog intimnog odnosa
prerano odmah. Ako se naprave neke takve okolnosti, ja bih, iako se to dogodilo, vratila opet celu priču za korake unazad od sutradan. Da bi ta igra zavođenja bila i ostala zanimljiva, jer zaista čemu žurba? Čemu žurba ako ste našli nekoga ko vam je zanimljiv, ko vam golica maštu, ko vam je izazov i umjesto sada da se trudite i uživate u tome da napredujete, vi odmah pravo u metu i pravo u cilji, game over, što bi se reklo. Ne znam, evo, javit će se muškarci u komentarima, vole da se jave kako se osjećate kada se to možda na prvom susretu desi taj intimni odnos, pogotovo ako se desi sa ženom gde može mnogo toga još zanimljivog da se desi, da se gradi sa mnogo iznenađenja, truda, preplitanja. Kako se osjećate? Se osjećate onako malo kao pa šta sad? Šta sad dalje kad je već došlo i do tog bliskog intimnog kontakta? Ili eto vam je to sasvim ok, idete dalje u neko osvajanje onoga što ste već osvojili, ne znam. Evo i žene ako se budu javile, reći će za koju su varijantu, da li za varijantu postepenog osvajanja, postepenog upoznavanja, igre, plesa ili odmah sve, odmah pravo u metu, pa ćemo kasnije da se vraćamo unatrag i da se bolje upoznajemo. Društvene mreže su danas korisne da se ljudi bolje upoznaju. Iako to ne može da zameni taj kontakt uživo, zaista ne može, nemate energiju nečiju, nemate njegove izraze lica, može mnogo toga pogrešno da se shvati. I uz mnogo tih smajlići i svega toga, opet, ako nemate živi kontakt, mnogo toga može pogrešno da se shvati ako osobu ne poznajete. Drugo je to kada se već znate i uživo, pa onda se dopisujete ili čujete šta god, to je već druga priča. Znate nekog i ako vam se učini da nešto se možda niste razumeli, znate, možete da mu zamislite izraz lica. Možete da shvatite nekako iz kog je konteksta to nešto napisano i rečeno, ali ako se ne poznajete, uvek obazrivo, jer može lako da dođe do nesporazuma i da se cela priča završi i ranije i pre nego što je počela i došlo do nekih dubina i kvaliteta. Dakle, ja uvek glasam za to postepeno, na obostrano zadovoljstvo. Ako tražite kratkotrajno, tražite zaista na pravom mestu i od osoba koje su samo za kratkotrajne stvari, jednokratne. Eto toliko, pozdrav od mene.